Ćao svima, dobrodošli u novi video na kanalu Milica M. Šta ću danas da radim? Danas ću da idem u prodavnice polovne odeće i kupit ću, nemam pojma, što god budem kupila i pokazat ću vam to. Pre toga, ono što treba da uradim jeste da treba nešto da pojedem. Juče sam pravila neki potaž od brokolija sa kokosovim mlekom, tikvicama, šargarepom i još nekim glupostima. Umeđu vremenu ću da izvadim sve što sam kupila u Lidlu danas, zato što mnogo volim Lidl. Nisam dugo išla u thrift shopping, a mnogo volim da to radim u Holandiji zato što su prodavnice mnogo bolje nego kod nas. Nisam vam pokazala, kupila sam ovo za začine da mi stoji tu da ja kad kuvam mogu da vidim svoje začine i da sve bude lepo, uredno i pregledno. Bukvalno sam provela 15 minuta nameštajući kameru tako da se ne vidi haos u sobi, iako sam za tih istih 15 minuta mogla sve da sredim i da usisam. Ali nema veze. Ono o čemu sam htjela da pričam trenutno jeste kupovina polovne odeće i zašto je to nešto što ja podržavam i što bi i vi trebalo da radite, a to je činjenica da je modna industrija jedan od najvećih zagađivača na svetu i da kupovina brze mode, znači to su prodavnice kao Zara i H&M, ok, cene jesu primamljive, ali ekološki uticaj, društveni uticaj tih firmi neuporedivo je veći od benefita koje vi dobijete od te male cene. Ako želite više da saznate o ovome, ja i mojih par drugarica razvijamo aplikaciju za razmenu odeće i imamo Instagram nalog barter.rs gde postavljamo dosta informativnih postova o modnoj industriji kako u svijetu, tako i kod nas, tako da ako vas interesuje, zapratite taj profil, tako da neću mnogo da dužim ovome jer mogla bi da napravim ceo poseban video na ovu temu. Kupovina polovne odeće ne samo što je dosta jeftina i super za nekoga koji je student i koji ima ograničen budžet, već je način da nabavite stvari koje retko ko će imati iste kao vi, sem toga što je jeftino i što je unikatno, mnogo je ekološki održivije. Bukvalno sam pojela 2 tanjira potaža od brokolija da ne bi morala da bacim i sad kao sve mi dolazi, bukvalno ću se ispovraćati. Nema veze. A šta ste htjela da kažem? Voljela bi da kod nas imaju bolje second hand radnje, ali mislim da u Beogradu i Novom Sadu mogu da se iskopaju neke fine stvari. Čak zapravo u manjim gradovima možete da nađete odlične stvari po jako jeftinim cenama. Ja sam u second handu u Sokobanji našla mnogo dobre stvari. Random činjenica, ali dobro. Tako da mnogo se radujem jer nikad nisam bila u second hand radnjama u Amsterdamu. U Rotterdamu je moja omiljena second hand radnja i kada moram da odem tamo jer ono, nedostaje mi. Vremenski sam malo ograničena zato što moramo da zakažemo shopping appointments, ne znam kako da ih nazovem. Imam 15 do 30 minuta u svakoj prodavnici i idem u 4 prodavnice koje su jako blizu. Tako da ne mogu da garantujem da ću naći dobre stvari i da će ovo da bude najbolji thrift haul koji ću ikada uraditi. Ali sve u svemu, bit će zabavno. Mislila sam da vozim bicikl do tamo, ali s obzirom da pada kiša, ne pada mi na pamet apsolutno. Mada nisam dugo vozila bicikl, nedostaje mi. Tako da ću vjerojatno ići metrom, snimit ću nešto u prodavnicama, šta bude mogla, jer kao kontam da je normalno vreme, mogla bi da snimam i bez da se osjećam neprijatno, jer kao ima dosta ljudi u prodavnici, a sad ću bukvalno biti jedina osoba u prodavnici i onda ne znam koliko ću moći da snimim, ali ću da se potrudim. Sunčano je lepo vreme, kao i uvek u Amsterdamu. Zato sam kupila i naočare za sunce, da se zaštitim od svog tog UV zračenja kome sam izložena svaki dan ovde. Obišla sam 4 prodavnice i mislila sam da mi neće biti dovoljno, međutim jako sam mrtva i nemam snage više. Ja sam zato jako gladna. Moram nešto se kuvam, nemam pojma šta ću. I sada je vreme da vam pokažem šta sam ja to kupila u second hand radnjama u Amsterdamu. Prva radnja u kojoj sam bila se zove Time Machine Vintage i to je prva vintage radnja u Amsterdamu, bar tako piše na ovoj kesi. Prva stvar koju sam kupila jeste ovaj Benetton Dux. On je bio 20 evra. Da, običan roze Dux, piše Benetton, jako udoban, jako lep. Naredna stvar koju ću jako puno nositi jeste ova, da li je ovo svileno? Samo da pogledam. Jeste. Jeste ova svilena crna bluza
Ovo crno je nešto što možete da kombinujete u sve i svila je jako lep materijal, mnogo je udobna, mnogo je mekana i bila je 12,5 evra što je za ovaj materijal predobra cena. Kupila sam 2 para naočara pošto ja te živim u najsunčanijoj zemlji na svetu i trebaju mi naočari za sunce non stop. I to su naočari koji su oni našli u nekoj fabrici koja je bila napuštena, što znači da su skroz nove naočare i napravljene su od pravog stakla, jako su kvalitetne. Prve naočare koje sam uzela jesu ove roze. Vidite kako su cool. Kao, ovo je nešto što ne bi baš nosila prilično često, s obzirom da je nekako van moje zone komfora, ali iskreno mogla bih. Mislim, kao, baš me briga. Prvo što me niko ne zna, a drugo i da me zna, jako su lepe. Nekako ne znam. I kupila sam još jedan par naočara, a to su ove velike crne. Mislim da izgledaju baš dramatično. Sa ovim naočarama se osjećam kao Cruella de Vil, tako da sam morala da ih kupim. Sad kad gledam sebe u ovom ogledalu izgledam kao muva, ali nema veze. Meni se sviđaju i bitno je da izgledam kao Cruella de Vil. To je najbitnije od svega, tako da... To je posljednja stvar iz ove radnje. Druga radnja u kojoj sam bila se zove Kilo Shop. Kilo Shop funkcioniše po principu da izaberete neku odeću, svaka odeća je označena drugačijom bojom i onda stavite tu odeću na vagu, pritisnete boju koja odgovara oznaci i bukvalno plaćate masu garderobe. Prva stvar koju ću vam pokazati jeste i najskuplja stvar koju sam kupila tokom ovog second hand tripa. Ova jakna je koštala 45 evra, što je dosta skupo za second hand stvar, ali je mnogo očuvana i mnogo je kvalitetna i mnogo mi se svidela. Koliko sam primetila, nema nikakva oštećenja i verujem da ću je jako puno nositi, tako da mi je bolje bilo da uložim u nešto kvalitetno nego da odem u Stradivarius, Zaru ili neku sličnu radnju i da kupim za istu cenu jaknu koja će mi se raspasti posle 5 korišćenja. Zatim sam kupila vjerojatno moju omiljenu stvar, a to je Spider-Man majica. Ako ste gledali moj prvi video koji sam izbacila nakon povratka na YouTube, verovatno ste videli moj Spider-Man jastuk koji sam kupila u Gruziji. Ne znam zašto, ali mnogo volim da kupujem stvari koje imaju nešto što ima veze sa Spider-Manom. I sada sam upotpunila moju kolekciju sa ovom divnom majicom koja je koštala 10 evra. I posljednja stvar koju sam kupila u Kilo Shopu, kako to zvuči čudno, jeste ova rolka, ljubičasta. Isto kao i prethodne stvari, jako kvalitetno, jako lepo stoji. 10 evra, što je prilično super. Sad ću provjerim baš koji je materijal ovo. Pogledala sam koji je materijal, ovo je napravljeno od viskoze, što je super i mnogo bolje nego da je tipa polijester ili najlon ili šta već. Zadovoljna sam, to je najbitnije od svega. Naravno, second hand radnja u kojoj sam bila se zove Candy Store. Tu se prodaju malo skuplje stvari, ima dosta dizajnerskih stvari koje su po mom mišljenju preskupe u toj radnji, jer iako jesu dizajnerske stvari, te stvari su ipak nošene i ipak su starije, tako da tamo skoro ništa nisam kupila. Ali ono što mi se svidelo jeste ova Reebok majica. Svidela mi se jako boja. Ja primećujem da i dalje imam ovdje neku mrlju na kameri. Moram da proverim šta je to. Tako da nije flekava majica, samo imam mrlju negde koju moram da rešim kako znam i umem. Jako je lepa majica i s obzirom da većinu dana izgledam kao čistačica, mislim da će ova majica sasvim super da ide uz moj čistačica look. I posljednja radnja u kojoj sam bila se zove Episode. Ta second hand radnja postoji u dosta gradova, ne samo u Holandiji, nego ima i u Nemačkoj i ne znam gde je još tačno. Oni isto imaju jako dobru selekciju garderobe, dobru selekciju obuće, dosta su očuvane stvari i kao u većini second handova o kojima sam pričala, cene jesu skuplje, s obzirom da su to polovne stvari. I u suštini vi za te pare možete da kupite novu stvar u H&M-u, Pull&Bearu, sličnim radnjama, ali ono što po meni opravdava tu višu cenu odeće jeste što stvarno naprave jako dobru selekciju, što znači da ne morate previše da kopate po radnji da bi našli nešto da se svidi, jer su oni to već uradili za vas. I odeća koju prodaju ovakvi second handovi je mnogo očuvanija nego u drugim second handovima, tako da s jedne strane plaćate malo više nego u jeftinijem second handu, ali provedete mnogo manje vremena tokom kupovine zato što je skoro sva odeća odlično očuvana, skoro sva odeća je zapravo lepa, što
nije slučaj sa svakim second handom, pogotovo kod nas, gde stvarno morate da provedete dosta vremena kopajući da bi našli nešto iole zanimljivo i nešto što nije previše oštećeno. Kao što sam već spomenula, ovde mora da se zakaže kupovina u nekoj radnji. Ono što je epizod uradio jeste da dobijete termin od pola sata gde ste uglavnom jedina osoba u radnji, ali ste u obavezi ili da kupite nešto u vrednosti od 25 evra ili ukoliko ne nađete ništa u tom roku, kupite gift voucher u iznosu od minimum 25 evra koji ćete iskoristiti u nekoj narednoj kupovini. To što vas obavezuju da kupite je po meni skroz ok, jer verujem da su im prihodi mnogo manji nego u običnim situacijama. Haljina, posljednja koju sam kupila je ovakva. Ja sam osoba koja uvek negde žuri, uvek negde kasni i kada je lepo vreme, haljine su nešto što uglavnom nosim zato što se tiče haljina ne morate previše da razmišljate, jer kao kad imate gornji deo, donji deo, dok vi to uparite, dok nađete itd. Možete da izgubite dosta vremena, haljinu samo navučete i kao super ste. Naravno ovde je vreme užasno i hladno i ne znam kada će da otopli, ali nadam se što pre da bih mogla da nosim ovu haljinu i još druge haljine koje sam ponela. Tako da, to je bilo to što se tiče mog second hand haul videa. Nadam se da ste uživali i da sam vas na neki način inspirisala ili podstakla da i vi oprobate second hand kupovinu i da isprobate čari kupovine polovne odeće. Znam da kod nas ima dosta Instagram profila koji prodaju polovnu odeću, tako da to može isto da vam bude zanimljiva opcija. Ali svakako bilo mi je zanimljivo da izađem malo iz kuće i da kupim neku novu odeću koja je super i koja je mnogo održivija nego da sam je kupila u Zari. Tako da to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svideo, lajkujte i ostavite komentar da bih znala da li da vam snimam slične videe ili da potpuno prestanem. Subscribeujte na moj kanal ako već niste, zapratite me na Instagramu. Da, to je bilo to. Vidimo se sledeće nedelje. Ne znam kada ću tačno okačiti video zato što mi je počeo ispitni rok, tako da imam malo manje vremena na raspolaganju i ne samo vremena nego živaca i svega ostalog, ali potrudit ću se da izbacim nešto. Uživajte, ne znam šta da vam više kažem, to je to. Ćao!